Ne znam, tako dođem lopatom da ga išamaram, ne znam, ono, bila sam... Ne znam, i to veče, o čim je saznala to veče, zato što su pitali me dobro, to što je to veče, kako ja mi zato sam se pitala. A ja nisam ni stigla da kažem ne, brate, to je to, bazano, nisam stigla da kažem ne, ne razvodim se. Pa i da je se stigla, kako bi to došlo do njega? Kad ja hoću nešto, dođem. Sam bila došla ovde. To meni mama rekla, nemoj da ti uđem tamo. Tako je da verim, misliš da ja ne bi nešto hoću, pa i ja sam sad došla opet. Sam došla onda, sam došla zad opet. Da. Kao ja, kako da si ne, že dronom bi spustila ovde pismo. Nisam stigla, i zato mi uđu sam i napisali svi dalje.